Vidim kako je za druge ljude, za one koji me ne poznaju, važnije to što sam invalid. Za mene to igra vrlo malu ulogu, jer ja živim sasvim normalan život. A to je život sa retkim oboljenjem, takozvanom bolešću krhkih kostiju, i život u kome Edvin teži da stekne priznanje i učestvuje u društvu. Edvin Aljukić je naučio da savlada svakodnevicu sa svim usponima i padovima, kao što to rade i svi drugi. Kao dete sebe uopšte nisam smatrao drugačijim. Tek sam u gimnaziji uvek imao osjećaj da sam povezan sa nedostatkom, sa nekom manjkavošću. Nastupi u pozorištu su mi dali mogućnost da vidim šta umem. Sa pozornicom je prvi put došao u kontakt u 7. razredu i ona je postala njegov dom. Tu je mogao da pokaže emocije, da igra uloge i da uprkos tome bude ono što jeste. Tako je počelo novo razdoblje njegovog života. To je bilo ovde, u sali iza mene, jednog jutra pre 14 godina. Sedeo sam sa školskim drugovima. Bili smo na pauzi i onda je sekretarica, gospođa Hammer, tako se zvala, dotrčala i rekla mi: Ervine, gde si? Svuda sam te tražila. Zvala je produkcijska firma Bavarija. Traže nekoga za jednu ulogu u seriji Marienhof. für eine Rolle für die Serie Marienhof. Hey, Fritz sieht wieder bei uns ein, Leute. Vielleicht soll ich auch besser doch in die Passion ziehen. Nein, komm rein. Ja, aber es ist ja schon so ähnlich. Aljukić je uspeo da sa male školske pozornice pređe na nemačke TV ekrane. Glumio je kompjuterskog stručnjaka Frederika Neuhausa u uspešnoj seriji Marienhof, i to 13 godina. Sa puno humora, duhovitosti i šarma. U seriji, kao i u privatnom životu. Ich bin sowieso viel lieber hier bei euch als alleine bei mir in der Mietwohnung. Die Idee war zum ersten Mal eine Figur zu integrieren. Ideja je bila da se lik po prvi put integriše u sasvim normalan život i da se na osnovu njegovih svakodnevnih banalnih doživljaja koji se prikazuju u seriji pokažu i teškoće sa kojima se susreće kao osoba sa invaliditetom. Bio je to vrlo prirodan pristup ovoj temi. Natürlicher Umgang mit diesem Thema. Ervin je rođen 1977. u Ulmu, u porodici gastarbajtera iz Bosne i Hercegovine. Odrastao je pohađajući nemačke škole i provodeći letnje raspuste na Jadranu, između Alpa i Tuzle. Ovde učim da plivam sa mamom uz pomoć plastičnih mišića. Ni do danas nisam naučio, ali nema veze. I sa 35 godina može se plivati sa mišićima za plivanje. Balkan posećuje Minhen. Plesne grupe, muzičari i umetnici iz jugoistočne Evrope predstavljaju se nemačkoj publici tokom jedne sedmice. On je bio voditelj ove priredbe tokom proteklih godina. Danas je Ervin Aljukić došao kao gost. Želi da proba jelo, uživa u muzici i da razgovara sa prijateljima. Na bosanskom. Usput se osjećam kao Bosanac, a u glavi kao Njemac. Ne želi da se opredeli, već želi da iz obe kulture uzme ono najbolje. Moja majka mi je jednom rekla: Ervine, da nisi imao te teškoće, ti danas ne bi bio takav kakav jesi.